koga ćete prvo poljubiti u 0-0? Pa ko mi bude najbliži? Pa ovo su dvije devojke koje... Pijaju i Katarina. Pa jedna i druga su mi drage. Stvarno, obe su mi koleginice divne i lepo rade svoj posao, popularne. E, kao što kažem, ja nisam nešto puno u medijima, ali sam na terenu puno i čujem te priče uživo od ljudi, tako da jedna i druga pije hleb glas, tako da ne znam šta bi dodao drugo. A jeste čuli priče da je Teja hapšena zbog prekomernog količine novca kod sebe što je imala preložene granice, radnih viza? Šta znam? Pa jeste pitali, koliko se družite s privatnim sa Katarinom sada? Pa ne ovako kad ih sretnem, ne, mislim one su mlađe od mene dosta i ovaj, ali ih znam i kad se pozdravimo fino, prijateljski, kolegijalno i sve okej. Okay. Nismo se nešto čuli, ali dobro, bitno mi je samo da su dobro i da je, što se tiče to te, da je sve u redu, da je sve lepo završeno. Ostalo ne znam šta bi vam rekao. Koji savjet bi još možda? Pa ja nisam iskreno da vam kažem neki baš ovaj ljubitelj tog bakšiša, jedino što kad se pojavim tu negde na tim privatnim nekim slavljima, nekako ljudi kao da žele to da mi daju, ne znam iz kog razloga. A ja baš i nisam nešto ovaj opterećen tim sredstvom. Ovaj, obično ja to prebacim i ostavim muzičar. Ako neko da, i to je to. A šta mislite, ko će uzeti najviši bakšiš u ovogodišnjoj noći? Vi, Teja ili Katarina? Pa neka uzmu njih dve.